Poštovani gledalci, dobroveče. Sreda u 20 sati znate da je rezervisana za emisiju NTV Klinika. I danas pričamo o aktualnoj temi iz oblasti zdravstva i ja ću najpre da vam predstavim svog gosta, a onda ću i da kroz jedan prilog napravim uvod u to o čemu ćemo mi danas razgovarati. Sa mnom je večeras primarius magistar nauke, doktorka Mirjana Babić-Simić. Dobroveče i dobrodošli u NTV Kliniku. Dobroveče, hvala lepo. Ako se slažete, da pusti režija prilog 1 koji će zapravo da nas uvede u sve ovo o čemu ćemo večeras pričati. A evo ja mogu i sada da najavim da će moći i u ovu našu priču da se uključe gledaoci svojim javljanjem. Moći će i putem maila da nam šalju pitanja, a ja verujem da će ih biti puno s obzirom da je tema zdravlje u 21. veku. Ako se slažete, da pogledamo najprije prilog. Kada je u januaru 2010. godine na Australijan Openu zamalo kolabirao za vreme meča s Joe Wilfredom Tsongom, mnogi su mislili da je uzrok tome, kako su rekli, njegova astma. Međutim, takvo mišljenje nije imao srpski nutricionista dr. Igor Četojević, koji živi na Kipru. Njegova pretpostavka je bila da je razlog za Novakove zdravstvene probleme hrana. Naime, Četojević je smatrao da su Novakovi problemi s disanjem bili uzrokovani disbalansom u probavnom sistemu. Doktor je podvrgnuo Đokovića jednostavnom testu. Zatražio je da levu ruku stavi na svoj stomak, a desnu ispruži i da otpor doktoru, koji ju je vukao prema dole. Potom mu je dao da pojede krišku hleba. Đoković je ranije rekao da je odmah mogao da oseti veliku razliku. Hemijski test je kasnije pokazao veliku netoleranciju na žitarice i mlečne proizvode. Bio je na bezglutenskoj dijeti 14 dana i osjećao se odlično. Prestao je da jede hranu koja sadrži gluten, izgubio je 5 kg. Kako je sam Đoković rekao, nakon što je uveo bezglutensku dijetu, izlečio se od alergija, nestala je astma, a strahove i sumnje u njemu zamenilo je samopouzdanje. U poslednje 3 godine nije imao ozbiljniju prehladu. O svemu ovome on govori i u svojoj knjizi Serviraj za pobedu, a kako otprilike izgleda Novakova ishrana. Novak pije mlaku vodu ceo dan u velikim količinama, jede manuka med. Iz ishrane je izbacio pšenično brašno i proizvode koji ga sadrže. Izbegava mleko i mlečne proizvode. Ne pije alkohol za vreme turnira. Izbacio je šećere. Jede lagana, nemasna mesa. Jede grilovanu hranu. Ne jede pohovano i jela spremljena u dubokoj masnoći. Bira sveže voće i povrće. Jede testeninu, ali onu od pirinča i kukuruza. Podsećanja radi, Đoković je započeo bezglutensku dijetu u trajanju od 2 nedelje, a rezultati su bili sledeći. Odlično psihofizičko stanje, niz osvojenih titula i prvo mesto na svetskoj ATP listi. Evo dakle, čuli smo kako je zapravo najbolji tenisar sveta, Novak Đoković, promenio način ishrane i zaista počeo da postiže mnogo bolje rezultate nego što je to činio ranije. A da li zaista ishrana može i zaista zapravo menja život čoveka i šta znači zapravo pravilna ishrana? Evo ja ću vas to najprije pitati, a vi nam recite vaše mišljenje o ovome što smo čuli. Vidite da i ne znam, a znam. Po onome što je Đoković upravio problem u crevima, to je bio i zatvor i alergija, samo da zapamtite, alergije stanaju u crevima. Dakle, onaj koji ima alergiju, ta nema dobro varenja. Dakle, onom što on rekao da mu smeta, odmah bih pogodila i da ne znam, a znam da je on nultaš, krvna grupa nulta. Znači, krvne grupe su genetski markeri za nas. Znači, moja krvna grupa je moj genetski marker i po onome svaki krvna grupa treba, aj tako da kažemo, ima 2-3 vrste namirnice koje treba, aj da kažemo, da preskoči, jer zašto? Neće ga otrovati ništa, nego nema enzime za varenje belančevina te hrane u crevima. Dakle, svo naše zdravlje, 80% našeg imuniteta je u crevima, u varenju. Svaka bolest počinje iz creva, a i smrt stane u crevima. To niko ne pita. A to je suština. Pazite, mi, još profesorka je davno rekla, još kad je mene kao klasična lekara prošloga 20. veka, još 98. godina, profesorka medicinskog fakulteta, rekla, moram da kažem direktno, kaže, mi na Balkanu žderemo. Baš je tako rekla. Ali nepravilno. Vidite, ako krenemo već sa time, da ja čas objasnim da ljudi krenu u zdravlje,
pa ćemo vidjeti na što upozorava Svjetska zdravstvena organizacija, upravo na pravilan način ishrana, i da 60% svih ovih bolesti, takozvanih civilizacijskih bolesti 21. veka, koje haraju globalno, ne samo kod nas i na Balkanu, apsolutno je uzrok 60% nepravilna ishrana. Znači, da krenemo od Đokovićeve nulta krvne grupe, mislim da je ona rečena kao prva krvna grupa. Pa ćemo redom. Pa to su takozvani mesojedi, on je lepo rekao, ali naravno mlijeko i mlečne proizvode, znači sireve, kajmake, pavlake i sveže mlijeko, njima se ne vari samo zbog toga što oni nemaju enzim laktazu za varenje laktoze iz mlijeka, to je belančina. Znači, sve što pojedemo, belančine ne prolaze ćelijsku opnu pa da hrane naše ćelije. Ne, ne, ne. One se u crevima pod uticajem enzima, a nultaši, poslije ću reći ja krvna grupa, nemaju enzim laktazu za varenje laktoze iz mlijeka, to je mlečna belančevina. Zbog toga je onda, znaju, ali nultaši ja krvna grupa, kad bi pojeli jedan dobar sir, ne mora sjenički, ma feta sir, pojeli onu celu kutiju pavlake ili dosta pojeli kajmaka, naravno, imali bi pre svega osjećaj nadutog stomaka ili gasove ili sutradan zatrave. Uveče bi teže zaspali, a najvažnije umor. Kad neko kaže da je umoran, ne trebamo nekakav antibiotik, fali mu minerali i fali mu naravno pravilan način ishrane, ništa više. Ali ja moram da vas prekinem za trenutak. Zašto mi se čini da jednostavno lekari kada odemo i kada se požalimo na neki problem, to su vaše kolege, zašto nas retko kada zapravo pitaju ovo o čemu vi danas pričate, koja smo krvna grupa, i da prosto gledaju sa te strane. Meni se čini da nekako uvek idemo na antibiotike, a da prosto ne dobijamo savete o ishrani ovakve o kakvoj vi večeras pričate, zapravo na taj način. Da, ne, ja to nauka kaže, ali dobro ja to. Slušajte me dobro. Pa, nas je malo na Balkanu pregazilo vrijeme kad je pitanje zdravlja 21. veka. Znači, to nije ono što sam ja učila u prošlom veku. Moram da vam kažem, ja se ne hvališem. Ja sam u prošlom 20. veku bila i magistar nauke, i specijalista i primarius. Znači, vrh sam bila tamo gdje sam radila, ali da sam ostala na tom znanju prošlom 20. veka, ja bi vjerovatno danas bila pokojna. Zašto pitam? Zato šta hoću da kažem? Da probudim ljude, da prvo grabe informacije o zdravlju. Jer Srbija je dno Evrope, mi nestajemo. Nas upozorava Brisel, ne politički, zdravstveno. Kaže, ako se kod vas dalje nastaje ovako umiranje, svake godine iznad 100.000 ljudi, ali pazite, rodi se najviše 36.000 dece, 32.000, 28.000, bar da se rodi još 100.000 dece pa smo pozitivna nula. Ne. Mi smo već izgubili za par godina 400.000 ljudi koji se nisu ponovo rodili. Ne, ono što kaže, čak su mi rekli naši teolozi, dobila se njihov blagoslov, su oni shvatili ovu priču. Kaže, doktorka, samo pričajte po Srbiji, mi nestajemo. Znači, i ove godine, naravno da ja to ne želim, zato sam i došla u Niš da prenesem te informacije, i ove godine će biti preko 100.000. Kad sam dolazila kod vas, baš sam čitala današnju politiku, 5 stranica čitulje, jedva sam našla dvoje, troje da su stariji od mene. A ja imam punih 70 godina i kažem da s ovim divnim 21. vekom, ali vekom kome je punktu maksimum zdravlje i negovanje zdravlja, a ne čekanje bolesti kao što se kod nas događa, znači, mojim zdravljem 21. veka, moje vreme, pa tek dolazi svakom od vas. Je jedan fantastičan vek, ali to je vek informacije, komunikacije, a ne sedenja kod kuće, praznikavi razgovor uz kafu u kome su svi krivi itd. Da se vratimo na krvne grupe jer sigurno ima gledalaca koji žele da čuju dalje o svakoj krvnoj grupi. Dakle, nultaši, mlijeko i mlečne, ali šta mogu? Fermentisana mlijeka, znači jogurt, kiselo mlijeko, kozje mlijeko i kozji sir, nema tu belančinu laktozu. I onaj mladi kravi sir što drhti, znate onaj jako mladi, eto prolazi. Drugo, šta nultaši da izbjegavaju? Pa pekaru, beli hleb, bureci. Puno kolača, puno pita od belog brašna, sve to je rečeno, pšenica njima teško prolazi. Njima je, pazite kad nauka kaže, njima je ražani hleb lek. Kad nauka kaže da nešto da je lek, to je jače od hrane. Znači, ja vidim moje nultaše u Beogradu, moje drugarice, oni kupuju to ražano brašno i prave same veknu i kaže, ej, čak nisam više tako debela. Znači, nultaši, ako su debeli, oni su uglavnom debeli od pekare. Njih meso ne goji. Nultaš mora svaki dan da imamo energiju, zdravlje, raspoloženje itd. da ne ide po lekarima, laboratorima. Ima lepši deo života, da se ne čeka tamo. Mislite, ja u penzija, moje vreme je došlo, sloboda, 24 sata moj
Ja sad to vreme potrošim, čekam tamo u laboratoriji ko specijaliste da čekam godinu dana, mi se ne znam šta operišem. Ne. Hranim moj organ. Pa se ne lečim, hranim. E, s čime će nultaš? Svaki dan, kao dlan da pojede meso koje god hoće. Ima enzim za sva mesa, za suhomesnatu, za roštilj. Može i više od dlana, ali ja kažem bar dlan. Ali na tanjiru da nije samo meso, povrće, ali da smanji krompir, ne da ga najede, to je hrana, ali ne koju ja mogla bi svaki dan da jedem. Znači, bar jednom, ajde kažemo 8 dana krompir, zato što puno krompira rano izaziva samo kod nultaša koštano zgodne probleme. Tako je poznao nultašu. U 35. godine u Beogradu mi se jedna žalila, doktorka, sve me kosti bole. 35 godina, ona je carinik nekoj granici, ona je tamo jela svaki dan šniclu, ali ta šnicla jedan dan bila uz restoran krompir, sutra uz pire, svaki dan je bio krompir. I naravno, ne samo način, ja sam je pomogla inače, ali pre svega time što se kopi. Drugo, šta treba da izbjegavaju nultaši? Pasulj. Neću da ih otrujem. Pasulj je namirnica koja je jako, koja mi, ne samo mi u svetu, vrlo priznata, ali kod nultaše kad prođe slepio eritrocite. Slepili eritrociti nisu efikasni. Vi znate da eritrocit sam za sebe leti u krvnu plazmu i prenosi minerale, vitamine, aminokisline, enzime, ispred svega kiseonik, do svake ćelije hrani, imam energiju bez obzira na vreme, godine itd. A oni su slepeni, pa onda odjedan put ili imate ladne noge, ne znate zašto, nemate šećera, ali to šećeraša znamo, ili imate ladne noge, uopšte jednu cirkulaciju, ostalo mi je nešto ladno, ili imate glavobolju, ne znate zašto, niko vas nije nasekao. Ili ste umorni ceo dan, ne znate zašto, ništa niste radili. Kaže, ceo dan se vučem, ništa ne radim, ja sam umoran i tako dalje. Ja samo pitam hranu i pripadam krvnoj grupi. Znači, to je ono što bi kod, ono što je jedino za nulta krvnu grupu, jedina krvna grupa koja može tonama da jede sveš paradajz. Sve ove tri krvne grupe nauka ima otklon. Za moju krvnu grupu, ja ću i za krvnu grupu, naravno, on je alergogen. Ja ne kažem da je on neukusan, ali alergogen i ne bi volila da uđe unutra kad je mi nešto čačka. Ne. Ima salate koliko hoćete. Dakle, zapamtili su nultaši od mleka i mlečnih proizvoda, može samo ona fermentisana, meso, svaki dan nešto, bilo šta, uz ono povrće koje smo rekli. Naravno, prije toga supa čorba, bangla salata, ražani hleb, bomba biološka. Nema tu ni glavobolje, ni umora, ni ja ne znam, ja vidi vreme. Ako vreme smeta, plus 35. julu i minus 12. januaru, unutra je problem. To ja. Iza toga je kao krvna grupa, to su bile ideale. Da vidite, u Srbiji sam čula jedan podatak da 60% ljudi u Srbiji su krvne grupe. Znači, bile ideale, da nema šta mnogo da traži roštilj, suhomesnatu itd. Dakle, bile ideale, oni 60%, 70% njihove ishrane treba da bude povrće i voće od mesa. Samo da vas pitam sada, kada ste rekli voće i povrće, dakle, da li to podrazumeva i da možemo u bilo kom obliku voće i povrće, da li je izrazito preporučljivo da to bude sveže što više ili jednostavno možemo na različite načine da spremimo povrće konkretno? Ja sam juče jela, moj muž je krvna grupa, napravila grilovano povrće, banglu, salate i naravno on je piletinu, a krvna grupa od mesa prolazi glatko i može svaki dan piletina, riba, jedna i druga, čuretina, naročito opet tu, kako kaže nauka, lek, belo meso, čureće, pardon, i soja, naravno. E sada, ono što je isto za krvnu grupu, isto kao za nultaše, mleko i mlačne proizvode, apsolutno, nemaju enzim za varanje belančevina. Isto može na jogurt, kiselo mleko, znači fermentisano, kozi mleko, kozi sir i ono je mladi kralji sir. I također krvna grupa alergogena. Alergogena, znači ja sam na mom sinu, on nije mi verovao kad je bio mali, on je jeo, roditelji moraju da ne idu linijom manjeg otpora. Ako to znaju, a dete voli paradajz je ukusan, ali on pripada A ili nulta krvne grupi. Posle ne znamo odakle mu to, odakle mu ovo. Ja sam opravila paradajz da jede kao jabuk, on je slatko jeo. Dakle, je završio ovdje kao crvenika i ono veća alergija. Ja sam mu dala ogledalo da vidi. Uplašio se. Mama, šta je to? Pa rekla sam mu, znaš šta, mama to vidi s polja, ali ono unutra, to ne vidim. Zapamtio je. Naravno je sad zdrav, veliki momak i tako dalje. Dakle, informacije su sve u ovom veku. Dakle, za krvnu grupu, znači roštilj, suhomesnato, jaka mesa. Ne dolaze uopće. Ne, može, pardon, to će sutra da priča na predavanju u domu
bravlja, u vašem amfiteatru, može uz pomoć naravno digestnih enzima, naravno biološki čistih, koji pomažu ono što vama nedostaje. Znači, ubacujete enzime, u toku jela se uzima, profesorka je to naglasila, uvijek sa punom čašom negazirane mineralne vode, nikada ne česnovačom, samo zbog reaktivnog hlora, ništa drugo. To bi bilo, ajde kažem ukratko, znači paradajz neka, ali dok nulta jede kako hoće. Iza toga jedna jako lepa i dobra i kvalitetna krvna grupa, to je B krvna grupa, svašta jedi, tako su nazvani. Oni su zaista, mogu pre svega najviše metabolišu i najbolje metabolišu mlijeko i mlečne proizvode. Apsolutno jedna krvna grupa koja sa god od mlijeka i mlečnih proizvoda. Dalje, svo meso, osim piletine. Zašto piletinu? Aha. Zato što piletina radi slično ono kao pasulj kod nultaša. Kad prođe, slepi eritrocite, jako puno ljudi sam videla, ladne noge i ruke. I samo ih pitam, je li jedete piletinu? Kaže, da, rekao, baš mi je osjećao. Rekao mi je, kaže lekar, da svaki dan jedem piletinu zato što je ona, ne znam, lagano meso. Pa kaže, nisi li možda bekrinu? Otkud znate? E, ima ladne noge. Ma samo izbacio piletinu. Znate zbog čega? Kad pojedete nešto, evo recimo piletinu, u krvi se stvaraju lektini, to su belančinaste materije koje gađaju organe. Najviše osjetljive su kod nas žena žlezna tkiva dojke. Sve moje drugarice, rođene Beograđanke kao i ja, sve nam je pod nosom, koje su, nažalost, još nisu ni dočekale penziju, glavno su imali rak dojke. Prvo me niste slušali u vezi ishrane. Pa to je ukusno. Jeste ukusno. Zapamtite ovu rečenicu u vezi hrane. Nisi ono što pojedeš, nego što tvoje ćelije iskoriste. A sad ste shvatili kod ove dve krvne grupe šta ćelije ne mogu da iskoriste. Onda ta hrana ostaje, pa fermentira u crevima. Naravno, tu je zatok, tu je osjećaj natrag stomaka, tu je ne može da spavaš, tu je umor. Znači, fermentira, fermentacija daje kiselu sredinu u crevima, a kisela sredina je izvanredna za razvoj parazita. I onda ste umorni, onda glavobolja, depresivni, svi vam krivi. Sve smeta, a problem je u nama. A što se tiče AB grupe? AB krvna grupa, znate kako je nauka AB krvnu grupu nazvala, divno je nazvala, kaže, to su psihički entuzijasti. Moja mama je bila AB i baš je odgovaralo. Pazite, njima jako puno nedostaje, ili kako bi rekla, u prvom redu C vitamin. To je AB. Znači, citrusno voće, ali da vam kažem, možda ćemo kasnije pokazati, da bi se jedan gram prirodnog C vitamina koji je za današnjeg čovjeka 21. veka potrebno, kako kaže nauka, jesi zdrav? Jesam. E svaki dan uzme jedan gram prirodnog C vitamina da bi bio zdrav. Preventivno. I znate da C vitamina, ne govorimo, molim vas, o sintetici, ovo iz apoteke koji je poslije 2 sata umokreće veći deo. Prirodan C vitamin, a vi znate da on je jako termolabilan, njega svuda imamo u povrću, gdje god hoćete i u voću, ali na 60 stepeni grašak još nije provreo, on je već nestao. Drugo, stajanjem u citrusnom voću, ko zna gdje je brano, u Grčkoj, u Turskoj, pa tamo malo stoji, pa idemo za Evropu, pa mjesec dana putuje do nas, pa dok dođe kod nas. Znate koliko je C vitamina tu izgubljeno? On je nestabilan, 60%. Znači, da koliko dnevno grama C vitamina? Pa, nauka kaže zvanično 1 gram. 1 gram. A 1 gram danas biste uneli kad biste svaki dan pojeli kilogram limuna ili u 2 kile pomoranđe, tek se nađe 1 gram, ili u 5 kila kiselog kupusa svaki dan. Ja volim kiselu kupus, ali svaki dan 5 kila, zato što se i kupus puno prske i tu C vitamin ode odavno. Znači, 1 gram tog prirodnog C vitamina, vi znate da 200 enzima u organizmu nema bez C vitamina. Ljudi imaju problem. A da ne pričamo dalje, zidovi krvnih sudova. Pa ko hrani? To su kolagena vlakna. Svi imaju vene, i muškarci i žene. Sve mi se žali, ima vene. Ne kažem zašto gladni su ti zidovi krvnih sudova. A šta je hrana za zidove krvnih sudova? Ne lek, hrana. C-vitamin, prirodni. Pa zglobne veze, mene ništa ne boli, bez obzira što imam 70 godina. Kako ti ima veze s godinama? Nahranila sam time što ja svaki dan naravno uzimam taj prirodni C-vitamin. Ništa me ne boli, nikakve zglobne veze. Znači, hrana. To je ta suština, to je to nešto što bi ja jako voljela da pogledamo na ekranu. Šta upozorava Svjetska zdravstvena organizacija? Možemo to da pogledamo? Pustit će naša kolega, da. To je jedna fotografija koju ste doneli. A upravo ćete sada prokomentarisati to, samo evo, dakle možemo vidjeti. Vidite, Svjetska zdravstvena organizacija upozorava da je upravo neprirodna ishrana uzrok najčešćih ovih oboljenja
koji sada vladaju do 2020. godine. Okay. Ovdje su navedena sva oboljenja, to znamo od koga, te infarkti, šlogovi, karcinomi, sve ove bolesti, u stvari imunološke, koje, od koga su, kaže, 60% smrtnih slučajeva, ja mislim da kod nas i više ima, ali da ta situacija će biti promenjena samo ako se iskreno bogati dopunjivačima hrane. E, to je suština u ovom veku. Pazite, 21. vek je vek u kome je tehnologija otišla do neba. U mom detinjstvu ove stvari, naravno, mobilni kompjuteri nisu postojali. Naravno, ja se tu upotrebljam. Ne samo, u tehnologiji uopšte je otišla do neba. Ali, pazite, ljudsko zdravlje globalno pada. Ja se ne bavim politikom, ali sad u ovom dugačkom ekspozeu slučajno sam čula Vučića koji je divno rekao, nešto smo mi kao ekonomskoj krenuli kao, ali kaže, zdravlje nacije nije dobro. On je, po meni, prvi političar koji je to nekad javno naglasio, to je tačno, mi nestajemo. I umiremo pre vremena. Znači, od onih 105.000 ljudi koji su prošle godine otišli kod Boga, 70% su mlađi od mene. A što je samo znak, pazite, u ovom veku se ne čeka bolest. Ovo je vek zdravlja i negovanja zdravlja. Ako nas se živi ovako, boli, ne boli. Ko će po meni što ne boli? Pa neguj to! Pa to što te ne boli, da će iduća godina ova doba. Veliki su izazovi za ljudsko zdravlje, to je posljedica 20. veka, veka hemije koja je ušla svuda. Od koga mi, od čega mi zavisimo? Samo od pet stvari. Od zemlje, vode, vazduha, sunca i zračenja. Od toga mi zavisimo. A nama je i zemlja ispuštena, vazduh uopšte nema kiselnika, kao recimo pred Drugog svjetskog rata, bilo je 36%, jedva 15% globalno. A kaže da u velikim megagradima, valjda i naš Beograd megagrad postaje, samo 11%, to ljudi osjećaju. Voda je sve manje na zemljenoj kugli, čak se predviđaju ovi stručnjaci da će u nekoj budućnosti se vode ratovi za vodu. Sva sreća, naša Srbija ima izvor ove negazirane mineralne, uopšte ove mineralne vode, za sad mi imamo bogati te vode. A neko zaboravljamo nešto što upozorava svjetska nauka zadnjih 20 godina, kako je to ušli, kako je to nama svima jedna poštapalica, pa naravno elektrosmog. Mobilni, kompjuteri, da to strašno zrači. Što pa veoma smo izloženi tamo. Jeste, a čak, pasti, naučnici u Americi, to moram da kažem, sam šokirana bila u Srbiji, da oni tamo do 10. godine roditeljima ne preporučuju da se kupuje mobilni. Zašto? Zato što ti zraci prolaze dečje lobanje do 8. tamo 10. do predpubertet su mekane, nisu klasificirane. Kaže, zraci prolaze jako brzo i pokazali su, ja sam gledala u Americi, snimak devojčice od 5 godina koje su roditelji davali da se igra, da se igrala sa tim mobilom. Nije to odjedan, po jednu godinu dana kad je prošlo, ima snimak. Ovoliki karcinom u desnoj hemisferi mozga, devojčice, sve pokojno, oni s time upozoravaju. Koliko od nas to upozorava? Niko. Pitam, jel ste kupili deci mobilni? Da, kupila sam mobilni. Bože, kako je pitam? Pa za rođendan sam kupila, kako se zove ono planet, kako se zove ono veliko? Detetu, detetu u razvoju. Užas jedan. Užas. Mesto, naša deca su 40% anemična od Subotice do Preševa. To je zvaničan podatak. A kupuje se, ne znam šta ima u tom, ne znam, taj veliki, to što kupuje, da se ide deca. Možete na tablet mislili? Da, vome, da tu ima aminokisline neophodne za njegov razvoj, minerale neophodne, vitamine, enzime. Ne. A još čak i oduzima kiselnik i tako dalje. Upozoravaju, moram isto da upozorim, zato što je isto jedan problem kod nas u Srbiji, sterilitet mladih bračnih parova. Kaže da ima oko 400.000, ne znam da parova ili ljudi, nemam pojma. Kaže ovako da je povećan je procenat raka pljuvačnih žljeza kod mladih, ili to su glavno držav na uhu, raka dojke kod mladih žena, kod muškaraca pad spermatozida, onda tu nema ništa od bebe, smanjen broj spermatozide ili slabije pokretaje, to je jedan put nazad 20 godina, da jednostavno umanjuje imunitet i tako dalje, a naročito da deca u razvoju ne treba da spavaju u sobi gdje je kompjuter ili, makar da je on ugašen, ili televizor, a naročito ne mobil. E, ja sad ću da vas ovih na kratko prekinem i da pozovem gledalce da se jave na naš broj koji će biti odmah nakon reklama koji ćemo zapravo reći, i naravno da nam pišu putem maila urednik@ntv.rs.
većini je verovatno dobro poznat ovaj mail. Dakle, idemo na blok reklama, a nakon toga, dakle, možete i da se uključite, da, i da možete da pitate doktorku šta god, ovaj, evo, od ovoga sve što smo čuli, verovatno imate šta da pitate i verovatno se većina pitanja odnose na imunitet ili na neku konkretnu možda bolest. Otvoreni smo za vaše pitanja i vidimo se posle bloka reklama. Živimo u gradu u kome bez obzira na brige i probleme na svet gledamo sa nadom i verom. A u našem komšiluku se nalazi poliklinika od koje uvek očekujemo najbolje. I kada se radujemo novom životu, kontrolišemo srce ili radimo ultrazvuk. Savremena laboratorija, najnovije dijagnostičke i terapijske metode, ekspertska briga za vaše zdravlje, komfor i ljubaznost naši su zaštitni znaci. I tako punih 20 godina radimo u službi vašeg zdravlja. Vaša Poliklinika Panajotović. Bolnica Đorić. Sve na jednom mestu, od pregleda, laboratorije, ultrazvuka, rentgena, svih vrsta pregleda do multislice skenera, jednodnevnih ispitivanja, bolničkog lečenja, poseban stacionar za produženu negu i lečenje za smeštaj starijih lica, hroničnih bolesnika i palijativno zbrinjavanje, oftamološka ordinacija sa operacijama katarakte i glaukoma najsavremenijom tehnikom, novo, kompletna hirurgija, pregled hirurga, konsultacije, sve vrste hirurških intervencija, od najmanjih do onih u opštoj anesteziji, laparoskopske operacije, klasična hirurgija, bolničko lečenje i nega. Evo, vratili smo se nakon reklama ponovo u studio. Pratite emisiju NTV Klinika i od sada pa do kraja emisije, dakle negde do 21 časa, moći ćete da se uključite i da postavite pitanje našoj gošći. 533255 je broj na koji možete da pozovete, a kao što sam malo čas rekla, možete da svoje pitanje pošaljete i putem maila urednik@ntv.rs. I mi smo negde u pauzi, dok su trajale reklame, pričale o tome da jednu temu nismo zapravo skroz završile, a to je, tiče se B krvne grupe. Htjeli ste još nešto dodati? Samo sam htjela da kažem šta B krvna grupa koji zove svašto jedi, šta da izbegava. Znači, u cijeloj priči samo šta da preskoči. Nije to totalno. Može nekad malo, ali ne da bude redovna hrana. Dakle, B krvna grupa da preskoči piletinu, kukuruz, ja sam bekrna grupa, ne jedem kračamak i proje i tako. Kao mi nude proje, tožim lep. Meni pšenica polazi, ja nisam ultraš. Znači, piletina bi mi slepljivala, retrositinila bi ladne ruke, noge, ne bi ni došla kod vas. Može i glavobolj, jer kad bijela sam piletinu, ja mi slepi eritrocite. Kukuruz ne daje imunitet. Kad mi ne daje imunitet, šta će mi? Ide u salo, bila bi lopsica skočica od kukuruz, znači bekrna grupa. Treće, svo povrće može da je, svo povrće, i krompir kog hoću, ali Helda, ona je alergogena. Nije me slušao moj drug, dobije takvu alergiju u Beogradu, samo jedno pačeta pite sa Heldom. Pite sa Heldom sad prodaju po pekarama, joj je to uzeo, nije znao. Dobije takvu alergiju još na radnom mestu da su uplašili, naravno išao odmah hitnom pomoći i tako dalje. Posle je došao, nije me slušao. Ja ne znam šta je ljudima. To sam ja upravo htjela da spremim zbog čega. Zašto niko, znate kako, čeka se bolest. Čega ne slušaju. I onda, znate šta, kad ga zovem ran, dođi bre da čuješ. Nemam vremena, šta ti rako važi o tebe? Sebe bre ne voliš, imaš porodicu. I to je najvažnija poruka. Pa kaže, farbam ogradu. Gdje mu važi ograda? Gdje mogu sutra? Kad me je zvao, 11:30 noću, nije mogu ujutru da sačekam, ima je karcinom prostate. I to ću za muškarci kasnije vam pričam. E sad ću još nešto da kažem, da vam kažem za bekrnu grupu. Isto je alergen paradajz. Lično ga najedem 25-30 godina, ništa mi ne fali. Toliko ima salate. Ima ga krastavac, paprika, kupus, sveka, ma ima koliko hoće salate. Tako da neću da što bih rekao ni za čačkom ništa unutra. A bekrna grupa, ti psihički entuzijasti isto da preskoče. Piletinu, kukuruz, helda također alergogena. Sad oko paradajza manje više, ja uopšte ne jedem, ali ako može nešto drugo da zameni, ne kažem da je neukusan, onu rečenicu zapamtite, nisi ono što pojedeš, nego što tvoje ćelije iskoriste i na vas to vodi. Još nešto da zaključim u priču o, u stvari o hrani po krvnim grupama. Od čega mi zavisimo, osim onoga sam malo predala? Pa mi zavisimo pre svega od digestivnih enzima, da li imamo da nemamo za tu hranu. Zavisimo od probiolitičkih bakterija. A ko
ko te bakterije, pozitivne one bakterije koje teraju crevo i debelo da radi svoj posao, da svaki dan imate stolicu, ko to uništava? Pa prvo farmaceutska sintetika, pa nepravilna ishrana. Znači, kad akrona grupa jede hamburger, pa onda nekvalitetna voda. Kad kažem nekvalitetna voda, to mislim na... Pa samo posluge naše su pune nekvalitetne vode, veštački sokovi, Fante, Mante, Coca-Cola, sad neka energizowana pića, oni lom prave u crevima. Pre svega uništavite pozitivnu bakterijsku floru. Znači, vidite, tri samo stvari koje su naše svakodnevne upotrebe, koje uništavaju pozitivnu bakterijsku floru. Šta je rezultat? Zatvor, gasovi, osjećaj natrag stomaka, umor, nezadovoljstvo, svi krivi. A da li neki od tih problema ili bilo koji problem koji ima naš sledeći gledalac koji će se uključiti, zapravo evo možemo sada da čujemo da ne čeka na vezi. Dobroveče, da li se čujemo? Halo? Halo, dobroveče. Dobroveče. Dobroveče, poštovanje. Ja bi imala jedno pitanje za doktorku. Ja imam nula pozitivnu grupu. Koju bi hranu trebala da izbacim iz ishrane? Pa čuli ste, Đoković je to izbacio, naš najuspešniji Srbin i dalje. Pa pre svega mleko i mlečne proizvode, rekli smo jogurt, kiselo mleko, znači fermentisano, kefir isto, fermentisano mleka, kozje mleko i kozje sir i onaj mladi kalji sir i da izbegavate pekaru. Znam da u Nišu, ne samo u Nišu, kod nas u Beogradu na svakom čašku ima pekare, sve ono ukusno na peciva. Vidite, još jedno ubedljivo. Svetska zdravstvena organizacija, koja sam ja bila klasičan lekar u prošlom veku, je rekla da nijednom detetu na zemljenoj kugli ne preporučuje za doručak toplu, mekanu, ukusnu, belu kiflu. Zašto? Pa ništa u sebi ne nosi ono što treba za razvoj deteta. Jer kod punog zrna žita, koji je bilo hrana za čoveka, ali ja sam gledala u Meljavi u fabrici, kad treba da prave belo brašno, sve se izvuče iz sredine samog zrna žita, minerali, gvožđe. Sve ono što neko trebuje. Sve što čini žito zdravlje od uvek za čoveka, to se izbaci da bi ostalo belo brašno. I šta belo brašno sadrži? Dve stvari. Prvo sadrži skrob. Pa kad ste gladni, pojedete parče belog hleba, pa malo se smiri želude zbog tog skroba. Ali ima jednu lepivu substancu koja, drugi sastojak, koja zatvara stolicu. I uglavnom, kad se jede stalno belo brašno, stolica nije baš uredna. Znači, sve ono što je u pekari, osim ražanih kifli, vama je ražani hleb, lek, to je nauka davno rekla. Je li to ono što preporučujete najviše, tu vrstu hleba? Ražani hleb, ne ja, nauka kaže da je to za njih lek. Ja vam kažem, moja nultašica u Beogradu, Garicu, ona kupuje ražano brašno, pobio špajzim i same pravi od vode i od morske soli, veknu leba i kažu, kad ja to pojedem, ja sam na poslu, do dva sata nisam gladna i ne gojim se. Jer one su bile debele, naravno, od pekara. Pekara i puno slatkiša goje nultaka negupe. Meso vas ne goji. Znači, svaki dan kao dlan meso, povrće, rekli smo, samo manje krompira i pasulja. Uvek parče raženog hleba, vangla salate, bomba. Bomba od hrane koja će vam dati energiju i dobar san i šta god, bez obzira na godine. Ja mislim da imamo još jednog gledalca na vezi. Dobroveče. Nešto slabije čujemo. Nemamo. Ja bih rekla još jedan nedostatak, to bi se, zbog toga što je to kod nas stalno jedna uzlazna linija, to je kod nas stalno rastu karcinomi. Ono što mene boli, ja imam 70 godina, sve moje drugarice mlađe od mene. Već nisu sačekali penziju, do 60. njihove godine su otišle kod Boga. Uglavnom je to bio rak dojke, nekako su mi žele to naj, to je to tkivo koje je najviše, naravno prvo neprenom ishranom. Šta je problem, šta je, ajde da kažemo, kod karcinoma? Naravno da hemoterapija i ono zračenje koje je najveći stres za naše ćelije mnogo ne pomaže, nego tu postoji jedna preventiva, ako tako mogu da kažem, i moram da se pozovem na Nobelovu nagradu. 1966. godine, to je već druga Nobelova nagrada Warburga, koji je rekao u rečenicu, zapamtite, moja porodica to vodi kroz ovaj vek. Ćelija u kojoj nema kiselnika, nema ni ćelijskog disanja. Znači, to je ćelija koja ne radi. Može biti karcinomatozna, kako god hoćete, hronično oboljela. Ili ćelija u kojoj nema kiselnika, ima maligniteta, velika tačka. I znate što je malignitet? Karcinom. Pazite, naučnici po svetu, posle ove Nobelove, to je dupla Nobelova nagrada, ja bih volila da
vidimo Warburga, pa ću ja objasniti, da on lepo kaže da ćelije raka rastu samo u sredini gde nema kiselnika. Evo ga, vidite na engleskom, lepo to piše, znači da ćelije raka rastu gde nema kiselnika i da kisela tkiva, znači ako smo mi unutra kiseli, a što to znači kiseli? Ako je pH krvi ispod 7, to znate iz biologije, 7 je neutralno, iznad 7 je alkalno, bazno, to je energija, jer moja krv je sada alkalna, zato imam tu energiju, ali ako je kod bolesti, bilo koje bolesti, pH krvi ispod 7, pasti, ako je pH krvi 5, to je koma, to je smrt. Šta pomaže? Šta pomaže da krv ne bude kisela? Pa samo minerali. Ali naravno prirodni, ne ova sintetika i tako dalje. A vidite, šta kvari? Da li to znači da sve ovo što vidimo u rafovima, recimo apoteka, minerali u nekim bočicama, vitamini u različitim oblicima, da li to znači da zapravo to i nije baš dobro? Sad ću vam kažem šta. Zapravo, da li je stvar u tome da najbolje je prirodno zapravo? Da, sad ću vam kažem. Suštine dobro, to su dve stvari. Naravno, u apotekama, uglavnom, to je farmaceutska sintetika i moram da vam kažem da minerali, vitamini, zna se da su oni potrebni današnjem čoveku, jer nema naše, vi znate da je naša Srbija i seleno deficitarna zemlja, biljka izađe lepa zelena, jedan tamo u Vojvodini gde ja uglavnom živim, ali nema selena. Vi znate da je selen najveći antitumorski element, on ima 20 funkcija u organizmu, rad srca, pravilan, bez selena, ne. Drugo da vam kažem, naravno on je odličan i kod muškog steriliteta, on je dobar, recimo selen, puno ljudima se pomogla koji imaju strašan perut. Ne trebaju one hemijske skupe i na televiziji se reklamiraju šamponi za kosu, to još gore bude. Selen, samo dajte selen, gotovo. Gde najviše ima selen? E sad ću da vam kažem, suštine dobro. Naše biljke donose samo između 10 i 30 mikrograma selena, a nauka kaže da se mi ne bojimo, ajde kažemo mi žena raka, dojko što je raka, on je antitumorski element, trebamo dnevno da unesemo između 70 i 100 mikrograma selena, a mi imamo samo do 30. Navešću pre možda i više od 10 godina zemlja koja vodi računa o tome, Finska. Finska je imala strašan porast karcinoma. Njihovi naučnici su odmah čačkali gde? Zemlju. U zemlji nije bilo selena. Samo dodatkom selena za 10 godina oni su smanjili na jedan zanemarljiv nivo. Vidite, znači kod nas je taj, a mi smo drugo i hromodeficitarna zemlja, gde nema hroma, naše biljke nemaju hroma, ima šećera, ali u krvi. I to me boli, to je jedna epidemija kod nas, a i u svetu je šećer epidemija, zato što pre nekoliko godina kad sam slušala profesorku, zvanično je bilo preko 500.000 ljudi u Srbiji koji imaju šećer. I to uglavnom mlađi od mene i uglavnom makrine grupe. Sad to ne vodimo mi računa, ja sam samo gledala svetske pokazatelje. Sada imamo preko 800.000. Pa gde mi idemo? Šta šećer radi? Šta šećer radi? On se neguje. Neke 7, neke 10, koliko god. On stalno krivi, ja bih rekla, griska ili jede srce, krvne sudove, endotel krvi, ladne noge, to znamo odmah, ladna cirkulacija. Pa prelazi na očno dno, na kraju i ono, znate, dijabetično slepilo. A kad pređe na bubrege, a to su vitalni organi, pa onda nisi daleko od Boga. Ja moram da zaustavim na trenutak. Neko želi da vam postavi pitanje. Dobroveče. Halo, dobroveče. Halo. Verovatno nije mogao da sačeka. Mogu nešto da, a ti znam da su ljudi želi informaciju. Halo, dobroveče. Dobroveče. Izvinite ako ste malo duže čekali. Ništa. Imate verovatno pitanje neko za našu gošću? Dobroveče. Dobroveče, čujemo vas. Možete postaviti pitanje? Slušamo vas. Da. Pozdrav za vašu gošću. Jako interesantna tema. Ovo bi trebalo da gleda cela populacija. Slušamo vas. Htjela bih da pitam. Imam unukicu 10 godina. Ona veoma slabo jede voće i povrće. Više konzumira meso. Crveno meso. I sitna je ovako, slabo razvijena. Šta bi ona, mislim da je A krvna grupa, šta bi ona trebala da jede? I unuk koji je 4 godina, baš dosta se igra mobilnim telefonom, naučio je i da čita, internet dosta koristi.
što me strašno zabrinjava. Kako dete od 5 godina koristi internet, to mi nije jasno. Pa bih zamolila da mi date neki savjet i za devojčicu i za dečaka, pošto sam čula, pričali ste već da koliko to zrači i ako štetno. Hvala vam puno na javljanju. Hvala puno. Ja ću da vam kažem, devojčica naravno ne ide putem zdravlja. Ako ona aktivna grupa jede crveno meso, ona vjerojatno nema ni stalnu stolicu. Možda ne može da vam kaže, a pitajte kad jede meso, koje nema enzime za varenje, ima i osjećaj na to stomaka, to odrasli mi svi kažu. I nemojte da vam kažem, nije dobro. Znate kako, ove teško bolenja koje se javljaju kasnije, kaže poročinju iz detinjstva, neprirodnom ishranom. Znači, ona kao akrna grupa, ne može ona da diktira tempo šta jede. Valjda mi roditelji smo tu i ja vidim da... I u tome roditelji greši. Ja bi tukla roditelja, kaže pa on to voli. Čekaj bre, dete u razvoju, ništa ne zna. Roditelj je tu koji treba da grabi. Znači, vaše dete, ako je akrna grupa, moli vas, 70% ishrane povrće i voće. Kako god napravite, da li neki čušpec, neki bečarac, neki papir, ne znam šta, povrće nešto da pravite. Ja sam juče jela grilovano povrće s jednom šticom, dobro ja sam bila. Ali to grilovano povrće je izuzetno bilo ukusno. Drugo, mleko i mlečne proizvode, da ne uzima njoj šolja mleka, obično kralja, teško pada, ne znam koliko ona može. Kaže, još se ne vari. Kalcijuma, današnje mleko, to nije mleko iz mog djetinjstva, pošto imam 70 godina, onda znate kad sam ja pila mleko, baš što bi rekli iz krave, mirisala je na mleko. Pasterizano mleko je mnogo šta pasterizacija, mnogi vitamini su otišli, to nije mleko iz našeg djetinjstva, znači nema ni kalcijuma. Kalcijuma mnogo više ima upravo u povrću, a recimo susam ima 6 puta više kalcijuma nego mleko. Ja sam moje djeci davala susam u sandviću itd. Dakle, postoji zamena za one koje... Pa zamena je u prirodi. Adekvatna. Naravno, pa u povrću. Znači, 70% ishrane povrće i voće. Supice od povrća, sad ima povrće koliko hoćete. E, od mesa je prolazi svaki dan može. Piletina, neki batačić, malo parče belog mesa, naravno uvijek uz neku salaticu, ali da to nije paradajz, dobro me slušajte. Riba, morska rečna, kako god. I, naravno, čuretina. Ona je posebno nagrađena ispred Svjetske zdravstvene organizacije da je to lek. Da je čuretina lek, naravno što je belo meso za akrnu grupu. Naravno, svo voće. Važno je ono šta da izbegava. A to je mleko i mlečne proizvode. To je svež paradajz. Može kuvani, to nisam naglasila, može paradajz čorba ili u jelo. Kuvani paradajz, tu se čak odvaja onaj likopen koji je jako važan za muške prostate. Ajde opet potom. Znači, kuvani. I šta još? Roštilj, suhomesnato i ta jaka crvena mesa, to se ne vari, znači to ostane u crevima. Mi kod akrne grupe nađemo po 4-5 obroka u crevima nesvareno. Pa to je put ka gangrenoznom, ja neću vas plašim, ka gangrenoznom raspadanju creva. Tu se odnos stvaraju bakterije i oni putem krvotoka svude idu. To onda deca su neurotična, onda neće, onda kao nevaspitana njima. U stvari ti paraziti koji puštaju toksine, a najviše su osetljive ćelije mozga. Tako vrlo često smirimo dete samo pravnim načinom ishrane. Znači, to je za dete akrnu grupu. Ovo je drugi dečko, uopšte dečko nije kriv, Kristovi roditelji, detete od 4 godine. Pazite, tamo gdje je nastao i mobilni i laptop i pogotovo kompjuter, to je Amerikanac ga izmislao, Bill Gates i to društvo, tamo njihovi naučnici na televiziji se upozoravaju roditelje da do 8. godine najmanje deci uopšte ne da ne kupuju, nego da ne daju, ako volite svoje dete, da ne daju, jer su naravno, ja sam malo rekla, kosti lobanje su naravno neklasifirane, to je tek u toku našeg puberteta, desi se to onda klasifikuje. I te vrlo oštri ti elektrosmog prolazi i jako loše utiče na dete. Jednostavno, u sobi gdje to vaše dete spava, kakav je internet? Ja bih tukla te roditelje. Internet, kompjuter, deteta od 4 godine. Ja ne znam kako su mi s 4 godine kad sam ja bila. Kako sam ja preživjela divno djetinjstvo bez svega toga. I to upozorava, ne ja, molim vas, upozorava svjetska nauka. Sa vrlo jasnim, oni su pokazali šta se dešavalo kod deta. Znači, ako volimo našu decu, to dete nema šta da traži skoro do 8. godine sa tim mobilnima. To su krivi roditelji. Dete preškolsko, pa je da kažemo tamo još da nekog razvoja, nije ništa krivo, sve krivo roditelja. Je uvek roditelja krivo. Pa on to hoće, čekajte, ko je ovdje stariji, koji više zna? Jer volite vi to vaše dete? Kako da prijavite jedna meseca, ne mogu. Znači, moramo, apsolutno sam ljuta kad čujem da se detetu za rođendan kupuje, opet ne znam kako zove ta tabla, tukla bi te roditelja. Pa to je užas.
Dete to 5-6 godina kupili za ro i se hvale. Ali nemaju para. A kupite to. Kao, ja ne znam šta je našim ljudima. Dakle, kako je, uopšte ne razmišljaju, kako je to površno. Zato je toliko dece naše. Treba bi pedijatri da upozoravaju. Naravno, aj sad da ne pričamo dalje. Dobro, to smo odgovorili smo na pitanja gledalaca koji su do sada javili. Možda se još neko do kraja, a imamo još nekih 10 minuta, uključi i postavi pitanje. Šta još nismo rekli, a važno je? Evo, recimo, nismo pomenuli što se tiče vode. Uzimanje vode u tokom dana. Priča se da je 8 čaša dnevno negde sasvim dovoljno. Koliko je zapravo važno da zaista ozbiljno sagledamo taj problem nedostatka vode? Sad ću da vam kažem ovako. Čovek 21. veka nije žedan. Njemu nedostaje ne supa, ne sokovi, ne čajevi, voda. 60% rada ćelije je voda. Voda je prenosilac naših, naravno, i nadreže impulsa. Voda je odnosilac patološkog sadnoša posle varanja, što treba da izađe napolje i tako dalje. Znači, to je važno. A mi uglavnom, gotovo kad vidim deci da kupuju Coca-Cola, koje Amerikanci, čije to proizvodi, ceo svet zarobili, njihovi naučnici kažu, ne dajte deci u razvoju Coca-Cola. Zašto? Pa prvo ima puno fosfata koji izvlači kalcijum iz kosti. Pa znaš što to liči? A deca su nam kao u razvoju. Drugo, ajde ne pričamo dalje, puno šećera, ono, belog i sve tako dalje. Jednostavno, Amerikanci koji su izmislili tu Coca-Colu i sve nas zarazili. Moja deca nisu izrasla. Dakle, ono što trebate da se popije, to je naravno voda. Uvek je jako dobro negazirana mineralna. Hvala Bogu, Srbije ima tih negazirane mineralne vode. Ali ono što je važno da ako mi bar odrasli, trebamo negde litro i po, može i više, ali litro i po vode. I mogu da kažem da ja ranije, dok nisam znala taj podatak, pošto ja tako sam pila čajeve, sokovi, idem i dođem, ja nisam bila žedna, ali mojim ćelijama je nedostajala H2O, voda. I kad sam naravno saznala davno taj podatak, naučni, pošla pijem vodu, ja niko nisam umrla. Onda sam bila umrla zato što u ambulanci imala puno pacijente, pa sam dežurala, što posle nisam bila umrla. Ništa, dežurstvo, prođe, normalno sve. Znači, ne padam na to, ja sam umrla zbog ugovora, ja kažem, tvoje ćelije su gladne. I kad malo pročačkam, jasno mi je zašto je to sve. Ovo je da vam kažem, da zaokružimo priču. Ovo je jedan fantastičan vek. Ovo je vek pun mogućnosti, pun sloboda, pun izlaza. Ali šta nedostaje? Balkanu, Srbiji. Ja bih jako volela da se Srbija probudi. Informacije. Evo, ovo sad su najvažnije su informacije o zdravlju, jer je zdravlje globalno loše, globalno, Evropa je bolesna. Ja puno pomažem neki moj nastup u televiziji, nisam ni znala, išao je satelitski u Evropu, pa me zvali naši ljudi koji rade po Evropi od Švedske do Španije. Kažu, izradili smo, ali smo izgubili zdravlje. Doktorka pomogne. Vidite koliko je prve punkt u maksimum u ovom veku. Nisu ni ove kod nas, ne kažem ništa, sutra imate neke koncerte. Što kaže onaj popaj u Beogradu, Mirjana, samo slavimo i proslavljamo. A mi nestajemo. Znači, uvek odvojite sebi sad dva da čujete te informacije. Ovo sad sigurno ste na ovoj Niška televizija koja jako voli svoje sugrađane. Čih su me pozvali iz Beograda da budete daleko da dođem. Ali daću vam jednu lijepu vest. Sutra u velikoj sali doma kulture, ne, pardon, doma zdravlja vaše. Ne znam da je. Sam video bio, naravno, direktor, bit će ova divna priča o zdravlju, ali sutra jedna tema koju su tražili Nišlije, prošli put bila sam ja tu već jednom, razorno dejstvo stresa, ali i preventiva. I ja živim u najstresogenijem gradu, a moj organizam doživljava stres. To je uvek kad nemate zaštitu, pričat ću o zaštiti, ali biološkoj zaštiti za stres. Naravno, uvek može bude neka druga tema, ja ću dolaziti rado. Sve je besplatno, molim vas da ne nosite novčanik, i ulazi i izlaz, a daću i lične savete na kraju, kad se završi priča, bit će sa video bivom, sve je jasno, ako ste me sad razumeli, sutra ćeš više ta slika da pokaže. Dakle, Dom zdravlja, amfiteatar? Dom zdravlja, amfiteatar u Doma zdravlja Niš, u 18 časova do 20. Ne, ja neću, svi koji žele, neću čitav vremena da pričam, naravno bit će ta tema i još jednu divnu temu, taj prerađene kape krvi, koji je ulazak u zdravlje 21. veka. I naravno, posle pitanja i lični savjeti i tako. Znate kako mene patriotski boli, iskreno, pa ne bi ni došao kod vas u Niš da nije tako. Patriotski me boli, ova konstatacija iz Brisela. Ako se ovako nastavi da mi nestajemo,
Tako su rekli. Kaže, ako se kod vas ovako nastavi umiranje, stalno preko 100.000 i ove godine će biti, kako ja vidim, a mnogo manje dece se rodi, kaže, vi ste za jedno 10 godina tako prosečno manjina u svojoj zemlji. To me boli. To me boli. I da pred sam kraj emisije čujemo još jednog gledalca koji je na vezi. Dobroveče, da li se čujemo? Hvala, dobroveče, čujemo se. Dobroveče, poštovanje. Imate verovatno pitanje da, za našu Da, imam pitanje. Da li doktorka je izdala neku knjigu o ovim nultim grupama? Znate šta, ne izdajem ja knjige, ali imam, kako se zove, DVD. Fantastičan je, jasan i glasan o krvnim grupama. Ja ću to i sutra da pričam, pokazat ću. Sve ću lepo da pokažem. Ne bi loše da sutra svi dođu onako ko na koncert. Donesu nešto, zapišete što je vaša krvna grupa. Zaboravit ćete preko sutra. Ako se ne zapiše, i ja ako to ne zapišem, sutra 60% zaboravim. Pa to znamo i kad smo bili studenti. Mora da se donesite, tako dođu i gledaju me. Razumeju sve, a sutra zaborave. Znači, ovo govorimo o nama i molim vas donesite nešto da zapišete. Ja ću dam odgovor, pa da zapišete, da to ne zaboravite do sutra i tako dalje. Mada je dosta sve jasno. Zdravlje 21. veka. A ukoliko ne dođu sutra, kako mogu da vas kontaktiraju? Pa na moj mobilni, ako me zove Švedska, mislim, ne, naši ljudi, ne mogu kažem da. Jer taj, to što sam bila na televiziji, to je bilo naravno srpsko, koji išli satelitski, pa su me naši koji razumiju srpski, zvali iz Italije isto. Svuda broj naših ljudi iz cele Evrope. Na moj mobilni, eto, mogu da me zove na mobilni, ne znam da li ga vi imate, ili ja ću ga i sutra reći, ili vi kažete. Možete i sada da kažete. Čuli ste na početku doktorka Mirjana Babić-Simić, 064-169-7994. Evo, ja ću da ponovim, dakle, 064-169-7994. Ali bi jako volila, ja sam u Niš došla zbog vas da prenesem ove informacije, ja i dalje grabim informacije, sam da znate. Ovo je fantastičan vek. Ne sedim kući, ne pravim kolače, ba da volim kolače, nego grabim ja informacije. Prvo se spasam moju porodicu. Znači, ovde dolazite zbog sebe, zbog onih što se ostavili kod kuće, zbog sve porodice. Ja ljude često budem u Beogradu i ja kažem, znaš šta, ti sebe ne voliš. A šta kaže Biblija? Sebe prvo ljubi, ako sebe ljubiš, voliš i drugi. Onda ne voliš ni tvoju porodicu, a ne voliš ni mene. Tebe volim. Ne, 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 sebe ne voliš. Ljudi, ne znam zašto, nije mi jasno, meni se javljaju kad je ono, zna. A kada samo malo ranije zove, nema vremena. Kako to, šta se to radi da nemaju vremena? Kao da smo neka najbogatija zemlja na svetu. A ovaj vek nije vek crnčanja ceo dan. Ovo je vek davanja informacija. A oni se i plaćaju. Najviše na svetu, naravno, informacije o zdravlju, ali one koje su, naravno, ispod čega stoji nauka i zakon i tehnološke informacije, do neba se plati, ali koje imaju jake osnove. Ovo je neka informacija, a ne crnčanje od jutra do sutra. Ne znam da bi bila živa, da sam ja nastavila da radim, sam otvorila moju privatnu kliniku, kao što mi sanjamo državne ljekarima, ne pada mi napad. Dokle da radim? 35 godina je dosta. Sad sam u ovom veku u kome uživam i kažem da moje vreme i vaše tek dolazi, ali sa zdravljem. I zato sutra mislim da će biti najveća energija u Nišu i sutra ti do vas, i sad kod vas. Samo je ovdje kod vas u Niškoj televiziji, sam govorila o nama i o zdravlju, najveća. Neće biti tako jako ni sutra na nekom koncertu. I sutra tih 2 sata koje govorimo, gdje god pričamo o zdravlju, to je najveća energija. Hvala vam puno na gostovanju na Niškoj televiziji u emisiji NTV Klinika i ja sam sigurna da je dosta gledalaca gledalo, zaintrigirali ste ih zapravo ovim temama i ovim stvarima, informacijama kojima zapravo raspolažete. I nadam se da će veliki broj građana sutra doći u Dom zdravlja i od 18 sati i čuti i pitati vas lično za neke savete. Znam da ćete im sigurno izaći u susret. Kako da ne? Zato sam i došla. Ja mislim da si ja najbolji reper za to zdravlje, pošto sam rekla koliko imam godina, ali moje vreme tek dolazi. I vaše, naravno, sa zdravljem. Hvala vam još jednom puno na gostovanju. Poštovani gledalci, evo čuli ste možda negde glavna poruka, to zapravo da ako volite sebe, ako volite svoje najbliže, brinete više o svom zdravlju i da se podsjetimo uvek
one izreke bolje sprečiti nego lečiti. Dakle, na vreme vodite računa o svom zdravlju da ne biste kasnije imali problema i vodite računa i o zdravlju svoje dece, jer kao što smo čuli, neka kasnija oboljenja zapravo mogu da budu posledica dešavanja u detinjstvu. Hvala vam još jednom i naredne srede. Sa vama je moja koleginica Tamara Milojević u novoj epizodi NTV Klinike. Prijatno večer.